Pa, Brighton uzme bod. Snimaj upravo. Svi nas vega i ovu budućku upravo slike. Ovo su budući kot ovaj naši... Tvoj moj prijatelj, ali više svoj dobro. Slike da se vide smo tu. Hoću da ti pozdrav svojim trenerom, kada je Ljubo Stavarić. Ja život u želju imam moj trener. Kada se gledam na to njega. On je moj kum, ona istina. Slavo, slavo nešto. Teži zubina si izgledala. Ti si išao tu, da. Ja sam sve išao, samo kad mi niste rekli, nisam išao. Nisam znao. Evo ja to nisam znao. Moj sin je jasno. Dan sel u pola i ispred kazala. Čuo sam poslije da mi reći. Idemo to da ne. Ponesi još jedno. Pogodi lepo. Evo ga Marije. Tako je. Ne, a te zva, oni su pijani došli. Oni su došli, pa dalo zbjerni, vašali, znaš kako. Čekaj, kad mi zavutamo, ne vaše došli. Pa si geno, kažem, ne brojimo, ne nema svi čokaj žive. Čeko, evo ga, da li imate jedan i drugi, veram da... I onda poslije, ajde idemo, neko, ne, jako neko. Ljivić, ovaj Ljivić, ja. Ja sam iz Viteta došao.